Kao građanin Jagodine i kao narodni poslanik Srpske napredne stranke, Nikola Radosavljević iskoristio je svoje glasačko pravo na referendumu jutros u 11 časova. On je tom prilikom istakao da je zaokruživši da glasao za vladavinu prava u Srbiji, za nezavisno, efikasno i odgovorno sudstvo. Želimo da nam sudstvo upravo bude samostalno, da nam tužilaštvo bude samostalno i da se ne ponove one reforme koje su bile 2009. godine kada su igrom slučaja mnoge sudije ostale bez svojih funkcija, što je za državu bila velika šteta, ogromna šteta. Demokratska stranka je tada bila na vlasti, oni su učinili toliku štetu da je to koštalo državu negde 44 miliona, preko 44 miliona evra i iz tog razloga želimo da se sudije biraju tamo gde treba da se biraju i da bude sudstvo apsolutno nezavisno u svakom pogledu. Građani su se na referendumu isključivo izjašnjavali o odredbama koje se odnose na pravosuđe, izbor sudija i javnih tužilaca.